A Mojsije pasijaše stado Jotoru tastu svojemu, svešteniku Madijanskom, i odvede stado preko pustinje i dođe na goru Božju Horiv. I javi mu se anđeo Gospodnji u plamenu ognjenom iz kupine, i pogleda, a to kupina ognjem gori, a ne sagoreva. I Mojsije reče, idem da vidim tu utvaru veliku, zašto ne sagoreva kupina? A Gospod kad ga vide, gde ide da vidi, viknu ga Bog iz kupine i reče, Mojsije, Mojsije, a on odgovori, evo me. A Bog reče, ne idi ovamo, izuj obuću svoju s nogu svojih, jer je mesto gde stojiš sveta zemlja. Još reče, ja sam Bog oca tvojega, Bog Avramov, Bog Isakov i Bog Jakovljev. A Mojsije zakloni lice svoje, jer ga strah bijaše gledati u Boga. I reče Gospod, dobro videh nevolju naroda svojega u Misiru, i čuh viku njegovu od zla koje mu čine nastojnici, jer poznah muku njegovu. I siđoh da ga izbavim iz ruku misirskih i da ga izvedem iz one zemlje, u zemlju dobru i prostranu, u zemlju gde mleko i med teče, na mesto gde su Hananeji i Heteji, i Amoreji, i Ferezeji, i Jeveji, i Jevuseji. I sad evo vika sinova Izraeljevih dođe predame i videh muku kojem ih muče Misirci. Sada hajde da te pošaljem k Faraonu, da izvedeš narod moj, sinove Izraeljeve iz Misira. A Mojsije reče Bogu, ko sam ja da idem k Faraonu i da izvedem sinove Izraeljeve iz Misira? A Bog mu reče, ja ću biti s tobom i evo neka ti bude znak da sam te ja poslao. Kad izvedeš narod iz Misira, služit ćete Bogu na ovoj gori. A Mojsije reče Bogu, evo, kad otidem k sinovima Izraeljevima, pa im rečem, Bog otaca vaših posla me k vama, ako mi reku, kako mu je ime, šta ću im kazati? A Gospod reče Mojsiju, ja sam onaj što jest. I reče, tako ćeš kazati sinovima Izraeljevim, koji jest, on me posla k vama. I opet reče Bog Mojsiju, ovako kaže sinovima Izraeljevim, Gospod Bog otaca vaših, Bog Avramov, Bog Isakov i Bog Jakovljev, posla me k vama, to je ime moje doveka i to je spomen moj od kolena na koleno. Idi i sakupi starešine izraelske pa im reci, Gospod Bog otaca vaših javi mi se, Bog Avramov, Isakov i Jakovljev, govoreći, doista obidoh vas i videh kako vam je u Misiru. Pa rekoh, izvešću vas iz nevolje misirske u zemlju Hananejsku i Hetejsku i Amorejsku i Ferezejsku i Jevejsku i Jevusejsku, u zemlju gde teče mleko i med. I oni će poslušati glas tvoj, pa ćeš ti i starešine izraelske otići k caru misirskom i reći ćete mu, Gospod Bog jevrejski, srete nas, pa ti se molimo da izidemo 3 dana hoda u pustinju da prinesemo žrtvu Gospodu Bogu svojemu. A ja znam da vam neće dopustiti car misirski da izađete bez ruke krepke, ali ću pružiti ruku svoju i udarit ću Misir svim čudesima svojim koja ću učiniti u njemu i posle će vas pustiti. I učinit ću da narod nađe ljubav u Misiraca, pa kad pođete nećete poći prazni, nego će svaka žena zaiskati u susede svoje i u domaćice svoje nakita srebrnoga i nakita zlatnoga i haljina i metnuće na sinove svoje i na kćeri svoje i oplenit ćete Misir.